bivši zadrugar je otkrio sve. Marko Janjušević Janjuš nedavno je diskvalifikovan iz reality programa Zadruga 5, a sada se oglasio na svom Instagram profilu. Naime, mnogi su se pitali zbog čega je Janjuš diskvalifikovan, šta se desilo, pa se tako brzo sve promenilo, a on je sada na Instagramu progovorio o svemu. Na Instagram storiju Janjušević je objavio status u kom je otkrio sve šta se desilo. Hvala svima koji ste me javno i tajno podržavali svih ovih meseci, jednostavno dosta poruka dobijem, da li je namešteno što sam izašao i da li su me izbacili namerno, iskreno ću odgovoriti za moj dolazak sam sam odlučio i sam sam kriv, što se tiče produkcije i ove sezone za njih ne mogu da kažem jednu ružnu reč, kakvi su bili prema meni, mogu samo najbolje, iskreno je tako, sam sam kriv i to je to, žao mi je zbog vas, jer stvarno ne mogu da verujem koliko ljudi me voli i koliko je podrška moja bila za mene, ali to je život, idemo dalje, napisao je Janjuš na Instagramu.